Ai, garotinho. A stavimo ovako. Aj, veliku uzmi. Ja? Aj, veliku. Veliku ribu. Obično, celo ribu. Gdje ti ono što si mu dao? Šta je? Ti to stavi u usta. Pa šta? Jedno malo. Pa jedno malo, šta sad? Pa to je ovo papagaj. Pa šta? On je čist. Ja, ovo je ruč. A, to je ruč, dao. Mama, čekaj da te malo prepovim. Šta radiš? Pa ne može da zgrizne, zato što je... Možda on hoće banane. Ne, sve to ne. Prebaci odmah pa da mi mesto još.